Najnovija vest je svakako da smo i sa komandantom KFOR-a generalom Bilerom i sa predstavnicima prištinskih vlasti dogovorili većinu elemenata dogovora i našli smo mogućnost da rešimo ovaj problem. Ostalo je neke stvari koje treba da se dogovore, ali mi u svakom slučaju očekujemo da u narednom periodu, nakon što general Biler obavi određene konsultacije sa Prištinom, da ćemo uspeti da ovaj problem rešimo u narednih nekoliko sati. U svakom slučaju, naši zahtevi su tu vrlo jasni. Srbi su se okupili ovde na barikadama, oni se neće povući sa ovog mesta dok se ne ispune ti zahtevi. To je da se specijalna jedinica ROSU odmah povuče i da se uspostavi pređašnje stanje na administrativnim punktovima. U svakom slučaju, ovaj jednostran, vrlo štetan potez Prištine je bio usmeren na to da se prejudicira ishod dijaloga. To, čini mi se, neće biti moguće i neće uspeti. U svakom slučaju, ovaj problem mora da se reši kroz dijalog i kroz dogovor. Prema tome, zaista je fascinantno snaga ljudi i naroda koji se ovde uporno skuplja i ne želi da odustane i mislim da je sve protiče u potpunom miru, sređenosti i bez bilo kakvih uzbuđenja ili incidenata, tako da u tom smislu treba i da nastavimo. Gospodine Bogdanoviću, čuli smo jutros, imali smo prvo uključenje u 5, da će nakon 45 minuta biti odgovora, nadali smo se pozitivnom. Šta je sad? Pa mi čekamo da gospodin Biler završi još jedan krug razgovora sa predstavnicima vlade Kosova. Blizu smo dogovora, ostale su još neke stvari da potvrdimo. Znači, oni zahtevi koji smo jutros istakli, znači pre svega da vratimo stanje kako je bilo juče i da sa te tačke počnemo da razgovaramo o daljim problemima sa kojima se suočavamo ovde i građani Leposavića i naravno svi građani Severa Kosova i Metohije. Ja jesam optimista posle zadnje runde razgovora, očekujem da ćemo rešiti taj problem, da ovi ljudi koji se ovde u sve većem broju okupljaju, najzad raziđu i da budemo svi zadovoljni. I meštani Severa Kosova i KFOR i naravno predstavnici vlade Kosova, jer nije nama u interesu da ovde neko pobedi ili da neko izgubi. Mi želimo da kompromisom rešimo stvari, ali te stvari ne mogu ići na štetu srpskog naroda. Sve drugo, bojim se da bi samo odložilo nove probleme. Mi ne želimo da već sutra imamo ponovo blokade, barikade. Mi želimo da ovaj problem rešimo dugoročno i mislim da je interes pre svega ovih ljudi koji se danas ovde ukupili. Naravno, u paketu razgovaramo i o Gejtu 31, to jest Brnjaku, jer ne želimo da samo rešimo problem ovde Jarinja, nego želimo da rešimo i Brnjak, jer i gore ljudi se okupljaju i gore postoje problemi. Znate sami da je noćas bilo pucanja, da je bilo napada, da imamo čak i neke povređene ljude, tako da na taj način želimo u paketu rešimo ovaj problem. Kako gledate na vest koju smo primili iz Prištine, da je kosovska vlada spremna da pošalje nove jedinice, specijalnih jedinica kosovske policije? Pre svega nadamo se da ta vest nije tačna. U svakom slučaju mi smo svesni da je vlada Kosova spremna uvek da pošalje dodatne jedinice, zato što oni žele da ovaj problem reše na jednostran način i verovatno žele da ga reše na način kojim bi apsolutno u potpunosti razbili ovu blokadu. U svakom slučaju za sada je sve mirno. Ja se nadam da neće doći do bilo kakve eskalacije. Građani koji su ovde okupljeni ne daju nikakvog povoda za takav scenario. Prema tome, mi ostajemo potpuno posvećeni dogovoru koji je na domašaju i mislim da ćemo biti uspešni u narednom periodu, jer sve drugo samo vodi u probleme i izmešta nas sa jedinog mesta gde se ove stvari mogu rešiti, a to je pregovarački stol. To su bile najnovije vesti iz Leposavića. Evo vidite, ima ovde nekoliko stotina ljudi okupljenih, ima i dalje teške mehanizacije i čekujemo odgovor komandanta KFOR-a, gospodina Erharda Bilera, i da vidimo
da li je moguće ovaj problem rešiti dijalogom kao što kažu i naši sagovornici. Studio. Andrija, hvala puno na ovim informacijama. Dakle, toliko u ovim